1, 2, 1, 2. Drugarice i drugovi, molim vas samo za malo pažnje. Molim vas, smirite se. Samo trenutak. Ništa se strašno nije desilo. Ništa naročito. To je bilo jedno sasvim obično samoubistvo. Takva samoubistva se inače dešavaju u svim velikim svetskim centrima, Njujorku, Parizu, Londonu, svuda to imate, uglavnom tako. Nije to ništa strašno. Polako krenite i izađite iz sale. Naš bioskop ima 3 izlaza. Odberite koji želite. Samo polako. Izvolite. Ej! Živ je! Živ je! Preživao je! On je preživao! Preživao je! Ostao si živ, a? Neće to tako. Živ! Šta je sad? Šta je sad? Ajde napolje! Ajde napolje, brzo! Izlazi! Drugovi i drugarice, treba se kloniti ovakvih ljudi. Oni štete našem društvu. Ukazuju na nevažne stvari, drugovi i drugarice. Treba se kloniti takvih ljudi. A što vi ne izlazite, a? Napolje, izvolite. Polako, molim vas, napolje, 3 izlaza, rekao sam vam lepo. Šta čekajte, ajde, brzo, brzo!